zovem sad sve revivere celog sveta. Sveta. Novi Dallas stiže, nešto tebi sasvim bliže. Tvoj taj stil, pridele sićenja čipu do tebe. Tvoj taj stil, muzika svuda je sad oko tebe. Tvoj taj stil, neka te zive mase sada slede. Tvoj taj stil, tvoj taj stil. Ultra funky, country, phonic, super ritam, sad te vodi. Ne, ne, ne! Spavanje je za slabiće! Treba da trošite pare, a ne da hrčete! O, probudite se, probudite se! Ja sam budan i to već 10.000 godina. Nije ni čudo što si stalno nervozan. Štreberu, buđenje, imam sjajnu ideju! Od sutra uveče, umjesto da spavate u krevetima, razbacivat ćete se kreditima! Najnovija vest. Naučnici Komako upozoravaju da je zračenje sunca na opasnom nivou. Od ovog trenutka svi treba da ostanu unutra tokom dana, a da kupuju samo noć. Štreberu, koje predloge za noćne proizvode Komako imamo za sad? Evo ovako, pasta za zube koja svetli u mraku, šminka koja svetli u mraku, donji veš koji svetli u mraku. Nekih drugih predloga? Papričice koje svetli u mraku. Slušajte, pametnjakovići, trebaju mi praktični predlozi. A rok je juče. Pop krpice koje svetli u mraku. Moderne cvike sa svetlećim staklima. Portabel solarium i za plažu. A sardine koje svetle u mraku. Omokni! Dobro, sada je vreme za spavanje. Ne mogu da zaspim ujutru. Okej, znam šta ću. Brojaću ovce. Jedna, dve, tri... Sedamnaest hiljada dvesta trinaest. Ne deluje. Možda opuštajući tiči video. Ti se osjećaš vrlo, vrlo pospano. Nije istina! Jedva možeš da držiš oči otvorene. Baš mogu. Ne, ne možeš. Slušaj, mali, samo spavaj. Toliko si umoran da ne možeš ni da mrdneš. O, stvarno? Ha! Konačno! Mračne sile deluju. Nešto strava se dešava. Da, mili. Moji novi Komako proizvodi lete sa rafova. Slušaj, Majo, prelazak na noćni život puni grad mračnom jezivom energijom. Moraš da organizuješ koncert sutra u sred noći. Organizovat ću ga u Enormodomu. Ne, ovo muzičko ludilo mora da se odigra na brdu straha sa mentisima i frifoniksima. Frifoniksi? Da, zajedno će stvoriti eksplozivnu kakofoniju 13. note koja će prodrmati drevnu pukotinu između brda straha i otvoriti portal ka ništavilu tišine. A ja ću biti počasni gost na sobstvenoj žurci izlaženja. Shimmer in the breakdown. Day two. Suffering a meltdown. Day three. And I can't see straight at all. No, no. They'll gaze inside of your mind every night. Otkud taj mračni gruv, frize? Mračni gruv, mislim da ti je mašta podivljala.
Otkud taj mračni groove, frize? Hoćeš da probudiš mrtve? Žive sigurno boli glava od toga. Samo isprobavam novi zvuk, Sugar. Nema razloga za paniku. Pa pazi čime se igraš, dečko. Mračne sile utiču na 13. notu. A kad smo kod mraka, zašto su svi budni ovako kasno? Opasno sunce. Grad je prešao na noćni život dok to ne provere. Ko proverava? Ovako, naravno. Zarađuju još više u ovoj situaciji. Nije normalno. Ljudi prosto bacaju pare na beskorisno komako đubre. Bibi, ti imaš torbicu koja svetli u mraku. Moram u nečemu da držim puder koji svetli u mraku i karmin koji svetli u mraku i žvake koji svetli u... Bolje da prestanem da pričam. Imam osjećaj da ovde ima nešto više od zarade za Maju. Hej! Zar nisam ja zadužen za teorije zavere? Prati svoje instinkte, mom. O, ja to osjećam. Proverit ću sonični vibe širom planete, da bih ispitala promene energije. Čujemo se, Sugar je otišla. I pazi se tog jezivog gruva. Dobrodošli u cehu Mentisa. Kurte. Samo sam hteo da vas pozovem na horor svirku na Brdu straha sutra uveče. Svi mi cool likovi ćemo biti tamo. Ne, hvala. Nema šanse. Da, ja ću doći, batice. Ha? Vidimo se, frize. Dobro, sad znam da nešto nije u redu. Pričaj mi o tome. Ima luka u ovom mom pomfritu. Ne to! Frize, upravo si pristao da sviraš sa Mentisima. Da... To jeste malo čudno. Slušajte, dešava se nešto uvrnuto. Moramo da otkrijemo šta. Idemo do mene da probamo da saznamo nešto. Vidite nova duga svetla, deco. Najnoviji heliofarovi za poboljšanu noćnu vožnju. Ha, i majn poboljšani profit. Jel mogu malo da ih provozam? Samo ti sanjaj, sine. Priključujem se na satelite Komakoa sad. Wow, kakav grad duhova. Policijski čas definitivno deluje. Nego šta? When the sun is going. Hej, dosta više s tim, frize. To uopšte nije vibe. In the sleepless walk the ground. Da, dosta je, drugar. Sad nas plašiš. Čuješ li ti nas? To nije free wave. Jel tako? E pa upravo sam isključio free wave. It's coming close. They call him Derek the Ghost. Kako možeš da kažeš da ti je dosta free wave-a? Slušaj, ovaj novi zvuk mi odgovara, Klinjotronik. Našao sam moje pravo ja. Tvoje pravo ja peva o zlom duhu po imenu Derek? Gde si pošao? Da vežbam za horor svirku na Brdu straha sutra uveče. Bibi, ideš ili ne? Ja skroz... Ne mogu da verujem. Kako možeš to da nam uradiš? Sada se ne radi o tebi, zar ne, Bibi? Znate šta? Idem ja odavde. Mračna energija ubrzava. Osećam da se Šugarini dragi Frifoniksi okreću mračnoj strani. Skoro je vreme za poslednji čin. Baš mi je drago zbog tebe, mili. Ali zašto si tako siguran da će ta svirka uspeti? Ako 13. nota bude odsvirana pre zore, mračne vibracije će otvoriti zemlju kao i portal i ja ću slobodan zavladati planetom. Misliš mi? Naravno ti, draže snomanijakali Zečiću. Znači, nema više nam ćorka? Nema više nam ćorka. Šta da radimo, Mo? Bez priza nema ni Frifoniksa. Moramo nekako da ga vratimo.
O ne, uskoro će svanuti. Moram da stignem kući pre nego što me zračenje sunca pretvori u troglavog guštera. Ne preteruj. U najgorem slučaju može da ti istopi kožu i organe i ostavi samo ugljenisani skelet. Hvala. Sad mi je mnogo bolje. Nastavit ću da pregledam satelitske snimke. Ako nađem nešto, zvaću te. Dakle, Maja je lagala. Nema opasnog zračenja. Hajde, Bibi, javi se, javi se! Sugar, moj osjećaj u vezi s Majom je ispravan. To je najluđa prevara Komakoa ikada. Ne, nije. Gore je od toga. Osjećam sonični poremećaj koji može da znači samo jedno. Vox pokušava da se oslobodi. Nemoguće! Moramo da ga zaustavimo. Ono što treba da uradite večeras je da ispunite sve najčistijom muzikom 13. note. Pa ne računaj na Friza, već je prešao na mračni vibe. Toga sam se i plašila. Gde je Bibi? Otišla je da odspava. Sad ću otići do nje. Šta god da se desi, ne popuštaj vibracijama noćne smene. Kako to da uradim? Ostani na svetlosti, Mo, uprko svemu. O-o! Sunce! To. Ne dodiruj ga, Bibi! Uzima ti pozitivnu energiju! Vraćajte to odmah! Treba mi za horor svirku! Prebaćeš na brdu straha! Tako je! Zašto sad ne ideš kući na spavanje? Prošlo ti je vreme za krevet! Hoćemo i mi da pevamo na brdu straha! Ne budite smešne! To je svirka za talentovane muzičare, a ne za dve potpuno plitke pop zvezde wannabe bliznakinje! Wow, to je bio nizak udarac, Bibi! Da, uopšte nismo bliznakinje. Idemo po tenku i svetli u mraku, a ti, cimerko, nisi pozvana. Oh, molim vas, mogu li s vama? Ja želim da izgledam glupo! Zašto si to rekla? Jer je smešno! Loše vesti, Sugar. Sad je Bibi uhvatila mračni vibe. Nevolji smo, Mom. Noćni život će uskoro uništiti Three Babes zauvek. Ti si nam poslednja nada. Mališ,
Kuća je jedan od nas. Idemo odavde. Moj je sad jedan od nas. Je li to noć veštica? Ne, dušo. Ha! Mo baš ima čudne prijatelje. Ej, to je moj auto! Ej, to je moj auto! To je moj auto! Ej, vidite malog Freewavera. Misliš, bivšeg Freewavera? Potpuno je prešao na mračni vibe. Sugar. Čoveče, još sam u formi. Nisam nagazila gaz godinama, a sad sredih. They were similar in the breakdown. Suffering a meltdown. Bibi, probudi se! Freeze, to sam ja! Hej, mali batice. Mični gospodar, ali nisam mehaničar. Prebacujem na pomoćno napajanje. To ja zovem pojačanje. Ne! Sugar? Pa gledaj sa vedrije strane. Nema vedrije strane. Zavisi gde gledaš. Pripremite se za freewavizaciju. Objasniću vam posle. Hoćete da svirate sa mnom ili ne? Borba bendova! We're coming at you, gonna battle with your whole hood. So check my crew, we're busting through, cause we are so good.
Svemir samo za sebe. To nije ništa. Ja sam imala celu plažu samo za sebe. Šta je to? Šnicla koja svetli u mraku. Imam ih 10 miliona. Prase. Baksuze. Idiote. Mrgude. Zmijo. Uvrnuti. Napasti. Vaško. Župljoglava. Fleko. Hej, batice, žao mi je što te tata kaznio što si vozio njegova kola. Posebno kad ih ti nisi vozio. Cool je, ozbiljno. Ne smeta mi što sam kažnjen. Stvarno? Ne. Sad najzad mogu da spavam. Gledajte ovo. Ne, ne mogu. Prepusti to nama. Crash the party, steal the show. Temperature's about to blow. Energize to walk your mind to another place and time. Shake it in deep space time. Shabba dabba dabba dabba.